stvari se vrlo retko menjaju preko noći. Ali da će ih proći čak 2917 da bi se nešto ponovo dogodilo i doživelo, to niko nije očekivao. I došlo je to veče kada su očekivanja veća nego i jednom za tih 8 godina. Negde između straha da propustiš priliku i nade da konačno možeš da kontrolišeš stvari. Istina, prvi put imaš pravo na grešku, ali ko više da čeka ako već možeš da rešiš večeras? U gradu, gde se često odlučivalo o sudbini drugih, vreme je da se i ti drugi za nešto pitaju, da sami odluče. Dobrodošli na stadion Ernst Happel u Beču, dom reprezentacije Austrije koja dočekuje nacionalni tim Srbije. Reprezentacija Srbije večeras ima priliku da se izbori za prvo veliko takmičenje posle 8 godina i tek drugo od osamostaljenja. Ovo je pretposlednja utakmica u kvalifikacionoj grupi u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u fudbalu u Rusiji 2018.